Ćao svima! Dobrodošli u prvu epizodu emisije Moderna, poslovna, uspešna. Danas je sa nama jedna mlada žena koja ima izrazitu ljubav prema ljudima u svojoj okolini. I tu ljubav pokazuje tako što svaki dan uradi nešto čime pomaže i doprinosi svima nama. Jovana Daljević. Mlada si, kako si uopšte krenula da razmišljaš u smeru realizacije sopstvenih ideja? Ono što je mene podstaklo da počnem što da razmišljam o pokretanju nekih svojih ideja i njihove realizaciji jesu studije u Americi kao i različiti projekti, najpre volonterski u kojima sam učestvovala i proputovala, malo evropske zemlje. Na primjer, u Americi profesori su nas podsticali da ukoliko naiđemo na neki izazov ili problem u našoj zajednici koji želimo da rešimo, da zapravo se sami organizujemo i da to i pokušamo. Tako da povratak sa studija je mene malo onako prodrmao i podstakao me da se prijavljam za različite, akcije, da pokrećem inicijative i to me čak odvelo na Telenovog forum mladih 2016. godine i na dodelu Nobelove nagrade za mir. Tako da sam tamo zapravo kao deo internacionalnog tima uspela da steknem neko iskustvo kako pokrenuti socijalni startup i to je ono što danas pokušavam da primenim u projektu Body Friends for Family. Što je bila naša ideja jeste da ja kao starija sestra bate, dečaka sa višestrukim smetnjama u razvoju, shvatajući koji su to svi izazovi sa kojima se roditelji susreću, želi smo da pomognemo i smatrali smo da je ovo jedan od, dobrih načina za to, s obzirom na to da tako nešto ne postoji, a roditeljima pruža veliku pomoć i olakšanje u njihovoj svakodnevnici kada ne mogu, nemaju kome da ostave dete na 2-3 sata nekoj baki ili deki da ih priču. S obzirom da si apsolvent, sledeći korak jeste pronalaženje posla. Da li si razmišljala o stalnom zaposlenju? Što se stalnog zaposlenja tiče, nekako u našem okruženju smatra se da je logičan sled nakon završetka fakulteta upravo to pronalaženje stalnog posla, jer ono nam pruža neku sigurnost. S druge strane, pokretanje sopstvenih preduzetničkih poduhvata zahteva hrabrost, ali takođe zahteva i podršku okoline. Ja smatram da ono što meni u ovom trenutku nedostaje jesu to neko iskustvo, znanje kao i finansijska sredstva. I u tom smislu razmišljam o stalnom zaposlenju i razmišljam da to bude nešto što će mene narednim godinama pripremiti za uspešnu realizaciju nekih svojih sopstvenih preduzetničkih ideja. Uključujem se u više projekata. Kako se organizuješ i kako provodiš svoje slobodno vreme? Moj dan počinje veoma rano, u 5 ili pola 6 ujutru i zapravo, buđenje u cik zore mi omogućava da bolje rasporedim svoje vreme u toku dana. Uživam u trčanju napolju, u pravljenju buterčića od orašastih plodova, slušanju muzike, druženju sa bratom i sestrom i da bih sve to postigla uz spremanje ispita, neophodno je da pronađem neki svoj način na koji ću organizovati vreme i ono što sam ja pronašla kao najbolje rešenje je upravo to ustajanje rano. I za kraj, šta možeš da poručiš nama, budućim, modernim, poslovnim, uspešnim ženama? Treba da imate samopouzdanja, vere u sebe i nemojte da čekate prilike, već ih sami stvarate. Hvala Jovana. Hvala tebi. Nadam se da ćeš biti uspešna u svemu onome što si zamislila. I'll pick you up when you're down.